Predstava Kod večite slavine po motivima iz dela Momčila Anastasijevića bit će premijerno izvedena u ponedeljak 21. februara u Srpskom narodnom pozorištu. Naša ekipa je na probi i mi smo uživo na sceni Pera Dobrinović. Milana, kaže nam šta je to rediteljka Sonja Petrović stavila u fokus ove predstave. Pa negde ona večita pitanje i dileme praljudskog, praroditeljskog zapravo greha i te večite distance od ljubavi do patnje. Ja ću svakako detaljnije razgovarati sa mojim sagovornicom. Mija, dobroveče. Dobroveče, Mija. Evo, kada govorimo o premijeri predstave koju ćemo imati priliku u ponedeljak oko 20:30 da pogledamo premijerno, o čemu predstava govori? Šta je ono što ćete nam ispričati? Pa evo, ti si sad već u uvodu malo nešto rekla. Ova, ja bih dodala da je to predstava o ljudskim sudbinama, o gresima koje nasleđujemo i dajemo našim potomcima, o tom nekom cikličnom krugu koji je moguće prekinuti ili ne prekinuti, to ćemo videti. Predstava o, dakle, ljudima generalno u jednoj sredini koja nije vremenski prostorno određena. Znači, to je zapravo jedna univerzalna priča i ja to pozvala bih sve vaše gledaoce da dođu i da malo detaljnije se upuste u tu priču sa nama. E sad to kad ste rekli, negde delimično ste i dali odgovor zašto je Anastasijević uvek aktualan, pogotovo ovako jednom temom. Kako je bilo raditi na adaptaciji ovako jednog dela i ovako jedne priče, s obzirom na to da ste izuzetno mlada ekipa na čelu sa samom rediteljkom? Jeste, da. Izuzetno smo mlada ekipa i rediteljka i ceo autorski tim. Nama je bilo jako zanimljivo zato što je Anastasijević ima jedan poseban jezik kojim piše. Njegove drame mogu da se dovedu u vezu sa poezijom. Tako da meni kao glumici i celom našem ansamblu je bilo izuzetno zanimljivo raditi to. Zatim bilo je teško, nije bilo lako. Kažem, specifičan mu je jezik, konstrukcije rečenica kao i neki arhaični izrazi koje mi danas više ne koristimo. Zanimljivo je to zašto te izraze danas ne koristimo. Naprimer, koliko je vremena prošlo od generacije naših prabaka i pradeka kada su se takve reči koristile, zašto sad ne. Sve je nekako povezano, tako da eto, vidjet ćemo. Pored vas, koga ćemo još imati prilike da vidimo na sceni? Pa veliki glumački ansambl ove predstave. Dakle, tu su u glavnim ulogama Sonja Isailović, Stefan Vukić, Bojana Milanović i Vukašin Ranđelović. Zatim su tu Nenad Pećinar, Dimitrije Aranđelović, Miloš Lazić, Stefan Starčević, Alisa Lacko, Nina Rukavina, ja. Nadam se da nisam nikog izostavila. Velika je glumačka podela stvarno. E sad još nešto da spomenimo. Činjenica je da je Srpsko narodno pozorište, hajde da kažemo od početka ove polusezone, popunjeno, što je jako dobro. Publika se polako vraća. Još jednom da pozovemo publiku zbog čega u ponedeljak da budu ovde na sceni Pera Dobrinović sa vama. Pa ja bih pozvala publiku da budu ovde zato što imam utisak da je ovo neka značajna stvar za ovo pozorište. Pozvala bih da svedoče našem radu, trudu. Stvarno smo se svi maksimalno zalagali i stvarno nam je svima na prvom mestu bila ova predstava. Tako da mislim da će biti jako lepo. Imamo, da, to moram da napomenem, znači pored glumačkog ansambla imamo i ceo jedan bend koji čine Petar Banjac, Stefan i Daniel Sethaler, Filip Grubač i Igor Sakač, koji u mnogome doprinose nama, scenama, atmosferi u celoj predstavi. Mislim da je zapravo i muzika u ovoj predstavi jedan jako, jako bitan faktor, odnosno razlog zašto ljudi treba da dođu. Eto i otkrili ste nam jedan deo. Mija, hvala lepo i puno sreće u ponedeljak. Radujemo se premijeri. Hvala vam. Dakle, čuli ste u ponedeljak kod 20:30 premijera predstave Kod večite slavine na sceni Pera Dobrinović. Ja ću samo napomenuti, dakle, pored ulaznica potrebno je da posjedujete zeleni digitalni sertifikat ili neki od, naravno, negativnih PCR ili brzih antigenskih testova.